Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Evo, posle dužeg vremena, evo mene opet. Lepo vreme u Kosjeriću, ja sam trenutno u tržnom centru, ne znam da li me čujete. Želim samo da najavim uskoro da ovog puta ozbiljno, bez ikakve šale, krećem redovnije da snimam, jer ću imati povoda da snimam vlogove. Tu je trenutno mamina bicikla, tako da će biti nekih lepih stvari da se radi, tako da potrudit ću se da najmanje jednom sedmično napravim video. Također bit će i ozbiljnih videoklipova uskoro o biznisu, jer uskoro nadam se će nešto lepo da se u mom životu desi, a tiče se upravo biznisa. Šta još, drugari, da vam kažem, bit će i videoklipova kada se otvore lokalni bazen. Trudit ću se da i vas koji me pratite uključim u to. Želja mi je da svoju ljubav prema YouTube-u i videografiji konačno pretočim u neki ozbiljan posao. Uskoro kreće i preko mog drugog Instagram profila Tap Multimedia Network i priča o komercijalnoj fotografiji, odnosno marketingu, da se ispravim, fotografiji za marketing. Šta još, drugari, da vam kažem, osim da se pretplatite na moj kanal, znači dole ili vam piše ako vam je YouTube na srpskom, pretplati se ili subscribe. Ako želite još ovakvih videoklipova, lajkujte ovaj klip, podelite ga sa vašim drugarima i ja ću znati da vam je stalo do mog sadržaja. I poruka za vas: make more money. Ćao, drugari.